pitanje. Izađi slobodno tamo, neću dugačko ćeš odgovarati. Dugačko? Kada ćeš postati malo liberalnija po pitanju Janjuša i takozvanih pogleda? On je muško i kao svako drugo muško voli da pogleda. Ali to ne znači da tebe ne voli. Poslušaj ga i smanji ljubomoru više nego jasno da samo tebe voli i vidi. Pa ništa, Milane. Ti si stvarno preterana. Zašto? Pa kako čoveku ne dopo... A šta sam napravila, evo reći? Pa dobro, nisi sad još. Jesam nešto napravila? Nisi novo ništa. Milane, pusti je da neće priznati, džaba, nek priča svoje. Onaj, nisam ništa sinoć napravila. Onaj, ne znam kad sam to napravila, zašto sam dobila to pitanje baš danas. Pa, prebacivala si mu mnogo puta da je gleda. Nisam mu sinoć prebacivala ni jedno. Mi smo se sinoć posađali radi toga što nije htio sa mnom utići u WC. Da. Se ja pomokrim, onda zapali cigaru. Tako da radim na tome, Milane, i mislim da ću postati eto. Liberalnija. Jer on je takva osoba. Ako on pogleda, ne znači da... Sad nekada prođe ovdje u Miniću, naravno će se okrenuti. Pa dobro, pomalo shvatam kakva je osoba, jer mi je sad dokazao neke stvari. Čekaj, čekajte ljudi, sačekajte. Pomalo shvatam jer mi je sad dokazao neke stvari, tako da mislim da je vrijeme da se promijenim. Jesi shvatila da i te na koje si sumnjala, ja sam gledao sve me, ne možeš da portaš. Pa... Ali da je gledao je to... Nisam ja baš nešto sad... pretirano sumnjala na te osobe, nego ja sam po prirodi malo ljubomorna. Aha. Tako da, eto, to je priroda. Jednostavno i poradit ću na tome da se prođe. Da, ali ako ti... Ok je biti ljubomorna, ali ako ti ljubomora kvari lepotu veze, ja ne znam što onda ljudi onda moraju sebe da kontrolišu. Pa morat ću. Dobro, želim i kako je se dogodilo sa bivšom životu. Da, neke loše stvari su se meni desile u životu, tako da... Prirodno isto da, onaj, budem strašljiva. Da budiš na oprez. Isto tako, kroz vrijeme. Da, pa ali pomaže mi tu. Evo, povlači tu se, jedno drugo. Moram priznat da mi pomaže tu Đedović oko toga, Milena isto, da su mi baš razgovori s njima u zadnje vrijeme malo i pomogli, tako da eto, vidit ćemo. Hvala. Janjuše, ajde tebe da čujemo. Jel da dobro pitanje? Jeste, ima ta, ima ja sam se toliko tu... 100 puta izirirao, ja vidim gdje ti gledaš. I znam na koji način si ti pogledao, ti nekad i ovako dođeš. Ma, Milane, pravo da ti kažem, i ne gledam ni u kuna. Ma i da gledaš... Ma, da, ajde, što bi rekli, da i gledam, ali ne gledam. Ne interesuje me niko. A problem je to bio kod vas? Pa jeste, otprilike kod nje. I svesno ljudi imaju, naravno, neku dozu ljubomore i svaka normalna osoba da kaže do koje nekome stalo ima taj. Je ljubomorna, tako je. Jeste da je ljubomorna, jer da nije ljubomorna bilo ko... Ne bi tu bilo da kažeš onako, ne bi se ni gledalo da ti neko ta baš tako toliko znači. Ali neke prećerano nešto i nakon da kažeš naglašeno, ne volim ja to više, to mi stvarno ne interesuje. Sve što će izazvati dalje svađu, da, tako? Da, niti ja sa 38 godina treba ovdje svađati gdje sam gledao, ništa, što ne gledam niđe, niti mi interesuje ko. Ajde, ranije sam se i to je bilo nešto i za jebancije i sve, pa može da se razume. Ja stvarno u poslednji ne znam nijak koliko, ne gledam, ne interesuje me, ne pričam, nemam komunikaciju. Znači ja sa ženskim osobama s kojim imam komunikaciju je Miljana i ovi što su odabrani mi da kažeš eto, ne znam ko. Sam ja s drugima nemam nikakve komunikacije više. A si to zbog nje uradio ili uopšte ni nemaš komunikacije? Pa pretežno zbog nje, a i nemam potrebu da imam komunikaciju sa drugim ljudima. Stvarno nemam potrebu jer ne mogu da imam ni sa svima komunikaciju. Ovdje ti treba svak sa svakim ovdje da bude niti dobar, da ima komunikaciju. Ne diram nikoga, ne interesuje me, jednostavno me ne interesuju. S kojima ljudima koji su mi zanimljivi, koji mi da kažeš odgovaraju, s njima provodim vrijeme. Ko razgovaraš? Da, sada stvarno da gledam ja, da me neko interesuje osim nje, ne. I mu veruješ sad? Vjerujem. Stvarno? Ili mi lažiš? Pa vjerujem, pa osjećam, Milane, mislim, ono što ja i on osjećamo to, mislim, ovdje ukućani onaj, tu nas... Imaju pravo. Imaju pravo, ali samo mi znamo pravu istinu i što jedno prema drugom osjećamo i to ne može niko da onaj... Ospori. Da. Marko hoće da umre da ne progovori. Vidi, da ti kažem... Tiše!
Ti kažem jednu stvar. Da, ume. I popila je pivo neko i onda kreće pola piva, ludilo. Iskreno, da ti kažem, ja sam joj sinoć rekao, on i da je hteo nešto da uradi, imao je period u kom nisu bili zajedno. Što ne bi uradio? Bilo što kojom. Bilo kojom koja hoće. A nisu baš da neće ove. Da. Tako da, apsolutno je imao mogućnosti, apsolutno je imao odrešene ruke, niti su pričali, niti su zajedno, ni imali su svađu. Znači, apsolutno je mogao. Tako da tu ja nekog preteranog razloga za sve to ne vidim. U slučaju da on, to sam i njemu rekao, u slučaju da on krene ponovo da se ponaša na način na koji se nekada ponašao, tad je imala zapravo da mu zameri neke stvari, može. Ali s obzirom da se nit ponaša tako, nit vidim ja tu nešto, da on nešto petlja, mulja. Mi ga pratili dok nije bio s njom, pratila ga i ona. Tako da tu je postojao neki vakum period u kom je to sve moglo da se odradi, obavi i sve ostalo, tako da nisam video tu nešto. Sedeo je onda, mrmljao sa mnom i sa mensurom i ništa drugo nije. Doprineo i njoj taj period. Da, da. I smirila se i ovo je totalno drugačije, mnogo je žešće ona reagovala nekad, tako da i ta promjena kod nje došla. Tako da meni to sve Šta? Ko je rekao Milane? A, možeš, izvoli. Izvini, mislio sam isti glas. Dobro večer, Milane. Za malo sam promukao, pa večeras sam onako malo. Hoću da kažem da je potpuno normalno što se ovo njima dešava. Generalno ovo što je rekla Miljana, da ona ima tu još neku vrstu ljubomore, da osjeća sve to i nekih prethodnih njenih odnosa i da ima malo strah od svega tog. I poznavajući i Janjuša i neke njegove ovdje, njegovo bitisanje prethodnih godina, da voli malo i da pogleda kao i svi mi, tu je razumljivo. Isto tako razumljivo je Janjuš da ima fobiju od te neke pretjerane ljubomore. S obzirom na neke prethodne njegove odnose. Sada se Maja ne nađe uvrijeđeno, mislim, uopšteno, generalno. A pogotovo na to. Dobro, Maja, što se tiče toga glavna. Naravno, jest ona bila glavna, ali isto tako da uzmemo u obzir da nije tu bilo lako ni jednom ni drugom. Da ne ispane nešto da ja Maju hejtujem. Da, da. Tako da su jedno i drugo, totalno mi je razumljivo. I baš onako kao što sam rekao, posle one svađe koja se desla. Vjerujem u njihovim glavama još uvijek, nažalost, i razumljivo mi je i to, ali siguran sam da će mnogo da se ojača ovaj odnos. Već vidim na njima, Janjuš je jutro došao, kunem ti se, Milane, u izolaciju, kao malo dijete, kao kad mu daš 300 grama čokolade u vazunu, jebote, ne mogu da vjerujem, kao one leptiriće da osjeća u stomaku. Ona skroz drugačija, stvarno ih podržavam i znao sam da će se ovo desiti. Kad su me još ljudi pitali napolju prije ulazka mog u reality, mnogo intervjua sam imao i baš su me pitali svaki put o njima dvoma. Uvijek sam rekao, ako oni uspiju da se ne smuvaju, mislim, nema teoretske šanse kao što ste vidjeli i ja im želim susreći. Hvala Zola, idemo dalje. Pitanje za Aneli. Koliko ste se puta...